izlaganje I načina koji je negde smirivala Zvezdana I savete koje mu je uputila, a tiču se I tebe. Kako ih komentarišaš? Pa nemam šta mogu da prokomentarišem, da sam opet ja kriva. Do juče je tu izlagala da su mnogim stvarima govorila I upravo moje reči. Tako da ja sam jasno I glasno rekla da ona ima lažni stav I lažno dostojanstvo, da je neko savjetovao da se tako ponaša, da mislim da bi oprostila ovu prevaru, da mislim da bi se pomirila sa Zvezdanom. Mislim da njihova svađa od kad je bila to već I niz uvreda koje ona njemu iznela I psovala ga I svašta mu pričala, ne može da se meri sa ovim mojim I Zvezdanovim. Tako da njegova reakcija je na naše svađe ovakva, njegova reakcija na njihove svađe je takva kakva je Zvezdanova, tako da ono što Anđela priča za mene zaista nema nikakvu, ne uvažavam šta priča. Tako da to je još jedna od onih njenih, kako je fina I ništa ne priča, kako sam ja kriva što ga dovodim u te situacije. Ja mislim da nas život ovde dovodi u mnoge situacije, mene I Zvezdana, ne provokacije, nego mnogo toga što smo mi imali, što se ovde dešava, dovodi I Zvezdana I mene. A ona je ponajmanje neko ko treba da sudi o tome da li ja provociram Zvezdana ili Zvezdan provocira mene I šta meni Zvezdan treba da dopusti I ja njemu. Ona tu tek treba da se najmanje pita I da ćuti I da sedi. Pošto glumi žrtvu, ta ista Anđela glumi žrtvu, koja se meni ovde pripisuje, na 5 meseci veze, nosi jastuk I spava ceo dan u izolaciji, ode je išla u pub, pošto jadna ne zna kako će da se sastavi sama sa sobom od silnog dizanja nogu, pravljenja sendviča I šetnji. Malo mi je muka od toga, da ti pravo ja kažem. Pošto sam ja sa tim čovekom pojela 1000 i 1000 soli I prošli smo najteže trenutke u životu I bili prijatelji I voleli se najviše na svetu I bolesno I ovako I onako I kakva god da je naša ljubav bila, to je bila naša ljubav. Meni jedna balavica ovde da ustaje sada odjednom fina na lekovima, do juče je bilo da pijem terapiju I da sam na terapiji, da mi priča ja ga volim, idem. Ma koja bre ljubav, Darko, da ti kažem. Ja sam ovde žena koja je voljela tog čoveka, jedina ja. I ja o tome mogu da pričam. I da sam žrtva, I da sam ovakva, I da sam onakva, imam pravo na to. Ti si mog čoveka uzela, a ja sam sa njim do 5 meseci spavala u tom istom krevetu. Kod nas kući. Prema tome, moja bol je moja bol, imam pravo na svoju bol. Neću da mi niko ovde to uskraćuje I ne dam na sebe. Ni Marinkoviću, ni svim ovim donjima što mi pričaju ovde šta se tebi desilo. Desio mi se život I boli me dupe više šta oni misle. Eto, da ti kažem, slobodno me pitaj sve što hoćeš. Ana, hvala ti, hvala Darko. Idemo kratko na reklame, pa se vraćamo.